I šta je to bilo više od poljupca? Pojeli. A? Šta? Pojao zola. Šta je bilo? Ništa ovo što tu tražila. Ne pitate za to što si tražila, na šta te pitam. Hvala. A? Šta je to više od poljupca što je bilo? Seks nije bio, on mene nije pipnuo. A šta je to više onda? To si ti rekla? Ja mogu da kažem šta hoću. A šta ako bude klip neki? Neće. Da mi da su bolje. Šta bi bilo? Pravimo... Ajde, idi. To ti cigare u... Da. Debre. Ne, sapunčić. Sapunčić. Idem da se kupam. Vam se ovaj kupu čokolade, kad će vam uvijek.